Pre svega da ti poželimo sreću novu godinu i odmah da te pitamo kako je ona krenula. Hvala takođe. Krenula je dobro. Krenula je sa ozbiljnim nekim zakazivanjima, nekih stvari ukoliko sve bude bilo kako treba sa ovim koronavirusom. U tom smislu je krenula jako dobra. Priča je da je Staša dobila nove sanke. To je ono što mene kao roditelja raduje i sve snage. Priča je da predstava nastavlja da se igra. Ponovo imamo kao tu neku priču rasprodatu, spremamo neku mini turneju po Bosni i po Hrvatskoj kad je predstava u pitanju. Istu priču spremam i kad je u pitanju bend, odnosno mi kao bend sa Ivanom Peters, je li tako? Tako da krenula je dosta obećavajuće. To ću da kažem i naravno snimanje i naravno kandidati sa kojima radim, koji su se već u trećem krugu, ranije mi je trebalo da se dođe do četvrtog, ali ovi su već posle drugog kruga u pripremama za treći ušli u štos i stvarno mi daju maksimum svoj koliko god mogu. Đole, čini mi se da evo, od kako si u žiriju Zvezda Granda, da nijednom nisi imao zamenu. Svako je od nekog ono je bio odsutan, naravno opravdano, a čini mi se da ti nijednom nisi bio odsutan. Kako to? Pa jednostavno trudim se onako i sve snage da odgovorim svim obavezama na sve strane. I kad je u pitanju bend, i kad je u pitanju show program, i kad je u pitanju teatar, i naravno kad je u pitanju porodica, ali realno gledano porodica najviše trpi. Ja kad se nekog posla uhvatim ili u neku stvar uđem, ili ulazim 100% ili ne ulazim uopšte. Takav sam, jednostavno. Kažu ljudi da je to vezano sa horoskopskim znakom, ali ja mislim da je to pre vezano sa vaspitavanjem od strane majke, kad smo mi muškarci u pitanju. I ona je bila ozbiljan vojnik u svom poslu i uvek mi je govorila, ako nisi spreman da izdržiš sva pravila cirkusa u koji hoćeš da uđeš, nemoj ni da ulaziš, to je to. A da li ti ćerka, eto, s obzirom na tvoje brojne obaveze, šta ti ćerka zamera? Moja ćerka je jedna stoka namazana na moju je foru potpuno i onda kad se pojavim, recimo, nema me 2-3 dana, ide ignorisanje jedno pola sata, što mene onako kao najviše na svetu boli. Kao nešto telefon, kao nešto TV, a u stvari kritičkom oka me gleda kad je ja ne gledam. Kad je pogledam, onda kao ponovo je nezainteresovano, dok ne kažem dobro, hoćemo da se ljubimo, e onda dolazi kod mene. Mislim, to mi je najgore moguće kažnjavanje koje mogu da dobijem, njeno ignorisanje. Kad je ne vidiš, znaš da je ne vidiš, je li tako? Ali kad si tu, a ona te vrlo otvoreno kažnjava zato što te fali u njenom nekakvom svemiru, onda je to onako kao stvar koja se teško preživi tih prvih pola sata. Koliko ti je teško da ideš na snimanja kada je ovako sneg, kada je vreme ovako kako je napolju? Ne može da mi bude teško zato što je moj motiv jako veliki, a to su ti mladi ljudi kojima se dajem do koske. Znači, sneg ti uopšte ne smeta. Vidim da si obučen, si skroz u sneg i debela jakna. Prezirem sneg. Ja ne volim sneg ni na razglednici. Ja bih najviše na svetu voleo da živim u podneblju gde je temperatura non stop iznad 30 stepeni, ali šta da ti kažem, nemam dovoljno para da odem do LA-a ili da odem do Splita. Split bi bio drugi grad u kome bih živeo kad ne bi bio Beograd, prvo LA pa Split, ali šta da radim? Da se nađemo na nekom Maroku. Nemoj, ne volim. Ne volim, to mi je i suviše teška disciplina. Ovo mi je nekako priča koja ima veze sa rock'n'rollom, što je meni najvažnije, oba ova grada. Ja bih te samo nadovezala kad sam već bila kod ćerke, a vidim da nemaš problem da pričaš o tim stvarima. Evo, znamo da si strog mentor i da prosto kod tebe rad, red i disciplina na prvom mestu. A da li si strog kao otac? Evo, konkretno ću opitam za ćerka ti je dovoljno velika. Da li je dozvoljavaš da ima profil na Instagramu, TikToku i kakav si po tom pitanju? Pošto mene kritikuješ za moje fotografije, da se pućim i to, pa eto, da li bi ćerki dozvolio da ima fotografije kao moje? Kad bude došla u tvoje godine, apsolutno, ona ima svega 7 godina, znači nema šanse da ima Instagram profil, pogotovo ne TikTok. Ti mladi mozgovi su sunđer. I smatram da je greška svakog roditelja koji dozvoli detetu pre 14. godine, iako sam ja u rock'n'rollu, da dete ima bilo kakav TikTok profil ili bilo kakav Instagram profil. Mislim da je to ozbiljna opasnost za svakog roditelja, gora nego da im dete ide, nemam pojma, polugolo ulicom.
verujte mi na reč, i to noću, ono kao iza 12 sati. To su stvari koje kod mene imaju apsolutno istu težinu kad je u pitanju provokacija ludaka kojih ima mnogo oko nas, pogotovo zbog ove korone. Nema šanse da to u sedmoj godini ima ni u snu. Ali postoje neke stvari gde sam prestrog, e tu uleće Ana, koja je najstrožija zapravo u priči, ili ona jedina koja mene može da obuzda, gde kreće ozbiljnu kritiku mene kao oca, koji ne ume da razlikuje detinjarije od ozbiljnih stvari i onda je ona dozvoljava da nastavi po svome, a ja se onda kao stidim. 5 minuta, ono kao spusti ruke dole i tako to. Plašite, imamo slučaj Kikine smrti, ne znam da li ste ispratili, tog internet nasilja, ružnih komentara koji bi mogli da, ne znam, dospeju do nje. Plašim se, naravno da se plašim, ali ono što me najviše zgrozilo u poslednje vreme kad su te stvari u pitanju, jedan policijski inspektor sa cvikerima koji je izašao na televiziju ne jedan put, nego dva puta. Jedan put je bio, jako sam dobro zapamtio, kod Srđana Predojevića, drugi put je bio na televiziji Happy, gde je osudio šorc koji je devojka obukla sa svojih 15 godina uveče u 11 sati pri temperaturi od 32 stepena, koliko je u 11 sati uveče bilo. I optužio je roditelje za to i otprilike je rekao, pa šta bi, parafraziram naravno, šta bi drugo mogao da očekuje roditelj kada je takvu stvar dozvolio. Pritom to je policijski inspektor koji se upravo tim stvarima bavi. Mislim da on nikad, više ne treba da se pojavi ni na jednoj televiziji. Mislim da je zločin, pod znacima navoda, da se takva faca pojavljuje i glupara takve stvari kao čovek koji je policajac, koji treba da zaštiti građane i koji treba da zaštiti sve nas koji imamo varijantu da se ponašamo slobodno, pogotovo ženska stvorenja. Katastrofalno je da se policija nije ogradila od takve izjave jednog takvog čoveka, jer on je kao neki inspektor, da li je bivši ili je sadašnji, nema veze, ali smatram da ta fela koja vodi računa o nama i o našoj deci mora da se ogradi od jedne takve nebulozne, seksističke izjave čoveka koji otprilike sa tim stavom pripada nekoj džamahiriji. Ne pripada slobodnom svetu. Seksističke kada je devojka maloletna. Mislim ti, to je još mi pavi od... Ispad čoveka upravo zato što se radi o maloletnoj devojci koja je pritom ubijena od strane ludaka koji je osuđena, ja mislim, 40 godina robije ili doživotnu robiju. Kada ti policijski inspektor takvu izjavu da, onda je to stvar koja je apsolutno za osudu. Ja prosto ne verujem da ga je televizija Happy pozvala posle tog ispada kod Predojevića, koji ga je vrlo uljudno pokušao da sastavi sa realnošću i sa mozgom, kako se to u žargonu kaže, ali on je nastavio po svome. Prema tome, molim vas, nemojte više na televizijama koje su ozbiljan medij u Srbiji još uvek, da dozvoljavate da takvi ljudi dobijaju prostor, onda ga pošaljite u zadrugu, onda mu je tamo mesto.